Veliko hvala pre svega ispred Pčelarskog udruženja Pirotska dolina lokalnoj samoupravi i pre svega MUP-u Pirota koji ima razumevanja. Veliko još jednom hvala. Naravno, ja sam apelovao da to bude za sve pčelare, ne samo za članove udruženja, što SPOS-a, što našeg udruženja, postoji još jedno udruženje. Tako da generalno mislim da je poželjno da budu svi pčelinjaci zdravi, to je isto kao i kod virusa. Ukoliko je jedna jedinka zaražena nečim, podložni su svi ostali. Tako da naišli smo na razumevanje. Veliko hvala još jednom. U principu zloupotreba svih nas je apel da se naravno sankcioniše maksimalno, to niko od nas ne bi radio. Ja sad mogu da tvrdim sigurno u svoje ime, ali generalno mogu da pričam i u ime svih ljudi, pogotovo stari od 65 godina. Generalno mislim da su oni svakako obazriviji od mlađe ljudi, nevezano kojim poslom se bavi, da li je sad u pitanju uopšte pčelarstvo, nego generalno je to tako. Tako da njihova dozvola da mogu da odu od kuće do pčelinjaka, mislim da apsolutno nikoga ne bi ugrozili ni oni, niti bi oni bili ugroženi od strane nekoga. Da li to znači kada ste dobili dozvolu da ste uspeli da one neophodne poslove u pčelarstvu važi pravilo da nema odlaganja? Ono što se mora danas uraditi, mora se uraditi. Da je stanje u pčelinjacima dobro? Pa to sad ja ne mogu da tvrdim, ja mogu da kažem za svoj pčelinjak jer sam ja opet mlađi pa mogao sam da idem do pčela, ali generalno mislim da ćemo tek videti kakve su posledice ovoga, jer generalno mesec koji je najvažniji za pčelarstvo jeste od možda polovina marta do kraja aprila kad se košnice spremaju za glavne paše. U principu tu ide i cvetanje svog voća, što je isto jako važno, mislim to je sve lančana stvar i reakcija, nije to samo do nas pčelara. Za oprašivanje? Upravo to, znači mi smo tu da kao uprava u stvari našeg udruženja ima obavezu za cilj, što je inače sve to volonterska stvar. Generalno imamo za cilj podizanje svesti kod ljudi. Generalno to nije samo interes naš pčelara. Procenti pokazuju da, na primer, od samog pčelarstva pčelar ima negde oko 5-10%. Sve ostalo ide na poboljšanje i privrede, poljoprivrede, ratarstva i tako dalje. Tako da generalno, opet kažem, trenutak je loš za bilo kakav apel vezano i za voćare od kojih zavisimo i mi od njih i oni od nas. Ali generalno dolazi do prskanja, ljudi sad teško dolaze do dozvola, bar su do sada teško dolazili do dozvola voćari, i onda prskanje ako se obavi u terminima kad je dozvoljeno kretanje, to je vrlo opasno za pčele. Generalno to može da bude ozbiljnih razmera. I samo da kažemo, prema važećoj uredbi koju ste vi dobili, odnosno dozvoli, kad pčelari mogu da budu svojim pčelinjacima? Tako je, nevezano za broj godina, što svakako znači i nama mlađima i starim pčelarima. Ali kada je politički čas u pitanju? Upravo to i kažem. Znači od 5 ujutru do 18 popodne, znači za vreme trajanja onog slobode kretanja za osobe mlađe od 65 godina, i u policijskom času je isti termin za sve nas pčelare, znači bez obzira koji je broj godina u pitanju.